A šta neće? Pa to je pička, pa je... Pusti to, to je Šaban, teški uličar, klošar, zadnje vrste. Ja sam ti rekao. Ja ti kažem, polako, dobro, tako je. Tako je. Tako je. Što ćemo? Da odiš da sediš u novi dio. Nema što da idem u novi dio, siđeću ovdje, recimo, jer ja imam ugovoru da tamo ne ulazim uopšte. Mene, povedite njega, mene nećete voditi ili ću otići... E pa onda neka ide u radio jer ja u novi dio neću da idem, inače napustit ću reality. To ćete da vodite ovoga klošara tamo, mene ne. E tako, vidi, druže, gazit ću te, nemoj da ti zgara, nemoj život da ti zgara, nemoj život, šta ćeš ti, šta ti, šta, šta mater ti jebe. Vodi ga u radio, nek ide, nek vodi radio. Ne... Ajde, budi pametni, popusti prvi. Vidi, vidi. Tom... Neka vode pošara u radio, boli me kurac. Ne u... Zubalom, treba ti razvati. Zubalo, doćiš ti, Zubalo. Doćiš. Majku ti jebem, pičko. Trebaš prvi udar. Ajde, budi pametni, popusti. Ja te gazim do kraja. Evo, niko te ne gazi, ja te gazim sad. I tebe i klošarke tvoje. Zapamti. Pošto ti da ponižavaš nekoga. Zapamti, ti ćeš da pričaš nekome za klupu nešto. Ti kako je neko zamijenio klupu. Čim si ti zamijenio? Šta si ti radio? Gdje nju ćeš da nađeš da ti ispituješ? Polako, polako. Vidjet ćeš ti šta su mangupi. Vidjet ćeš ti šta su mangupi. Ajde, ajde. Biće ti žao, vjeruj mi, dana kad si me upoznao. Ajde. Moram ići, ne smijem. Ajde, uradi. Ne, ajde. Joj! Ja, brate! Aj, pustite ga da se pobije, da se userem i da se popišam na njega. Ajde, jebe, ti mater, udari nekoga prvi. Da se upišam na tebe ovako, kurac bi izvadio javno i popišao bi se na tebe. Moraš udari. Ne, ja ne mogu ja, meni da mafijaš ne fore kao ja, ono. Ucenjuješ ove ljude, ođe mafijaši, zbog toga što si jebo neku tamo lijevu koja mozga nema. Ajde, nemoj da mafijaš svima redom, kralju, ođe. To ne mogu ići u rad. Može Stefan dođe da nas emisiju. Biti sad ovdje, dok ovog mamasa ne prebijem ko kozrovi. Brate, kunem ti se, prebio bi ga kao pičku. A zašto ne udariš, jeboti pas mater? Nisi nikog udario. Pa daj udari mene. Nikog nisi udario, jeboti bog mater. Svagdje si dobio po pički. Slobodno, ti uživaj. Pa ne mogu ja tebe udariti, ja sam ovdje s jednim slomio vilicu, s ovim ovo, s ovim ono. Ti dobro znaš ti sad meni došlo. Izađemo u produkciju. Te se stavim ja sa zemljom. Daj udari nekoga, jebenu mamu. Silino jedne da te osakatim pa da ne možeš ni do kuće da dođeš. Ma koga ćeš ti osakati? Tvoje pore su doći ispred nekoga. Dobro. Jej naš, nemoj mi zvat djevojku. Pitaj susjeda tvoga kako je prošlo. Nisi ti meni došao pa rekao, ej ja ću te, o ja ću ovo, ja ću ono. Nisi ti došao pa pljuno, nisi ti došao pa udario. Razumiješ? Prošli put sam ispoštovao jer su oni rekli da stanem. Jesam ja njemu zvao djevojku, Stefan? Jesam ja zvao djevojku pritom koja nije ni njegova djevojka? Nije, ali ne možeš da je ponižavaš. Možeš pravo da je zoveš, ali da je ponižavaš kao ti radi ovo. I tu ja mu kažem, ona kaže meni, neću. Ja mu kažem, neće, on šta neće kao? On kao meni, šta neće? Da bilo će nas tebi rekao to njoj reći, a ne meni. Da neće. On počeo kao, ajde ovo ono. Pa, ja ne znam kako ti meni ne dođeš. Evo, vjeruj mi, bolje ti. Ma šta mi je bolje, ti si zadnja slina. Vjeruj mi da ti je bolje. Ma šta mi je bolje, ti si zadnja slina. Jedem li ti majku u pičku, ti si zadnja slina. Nego neću razumjeti. Ti si zadnji slina. Šta nećeš, daj, ajde. Nego neću zbog njih, razumiješ. Da, evo, nećeš zbog njih. Evo, oni će otići. Evo, oni će otići, jeboti, pa smate. Evo, oni će. A zaradi njih neću. Ti nisi sreo u dalu kralju kao što sam ja, nego neću radi njih. A ti obi da ja tebe. Neću radi njih, nego ajmo. A ti obi da ja tebe. Vožnja, idemo dalje. A ti obi da ja tebe, jel? Ajde bre. Znaš što su te priče?
Neću ja, neću, ali ću se unositi u facu. Ne, ja sam mu reka, što sam ima. To, mafijanje, meni nema. Nema što, nek vode klošara u radio, tamo pa...